desit će se nešto. Svi su pričali, mene je Osman Karić tukao. Da ne vređam čoveka, prvo da ovde mi je čovek fizičke. Da me prebije. Ja posle šta se ti ovo možda bude gost? Ne. On će biti gost sa njegovim sinom koji me jako ceni. Pošto je Osman i posle toliko godina, ja ni tada nikad ga nisam uvredio, niti on mene. Potukli smo se dva put zbog drugih, zbog kukavica iz našeg matičnog kraja Zvezdare. On pripada Bulki, ja Olimpu.